Ćao svima, dobrodošli. Danas ću da nastavim da odgovaram na neka od vaših pitanja. Ajde da krenemo od prvog pitanja koje se tiče Venere. Neću reći ko je postavio, znači pitanja će ostati anonimna. Kaže ovako, uvek u vezama previše dajem, a izgleda da nisam otvorena da primim ljubav, iako jedan deo mene to jako želi, kao da sam se odvikla od toga i da to podsvesno blokiram. Šta da radim za svoju natalnu Veneru? Pa evo ovako, znači sve natalne planete, one posle određenog vremena dobijaju izvesnu vibraciju. To ne mora da bude vaša istinska vibracija, ne mora da bude ono kako je vama prirodno da funkcionišete, ali znači svaka planeta se negde uljuljka u određeni automatizam. Tako da ovde je pre svega ključno da se potpuno prekine sa svim što se radilo da bi se dobila ljubav ili pošto Venera predstavlja poklone, ponekad to podrazumeva da prestanem stalno ljudima nešto da kupujem, da pravim za njih, da radim. Znači, da bi došlo do tog balansa između primanja i davanja što jeste Venera, osoba treba da počne, znači da kad želi nekome nešto da pokloni, pogotovo ako osjeća da je to stalno njoj negde neuzvraćeno, ali ovde mislim ne samo na način neke materijalne poklone, već pre svega na emociju ili na nešto što je vezano za ljubav, da ona krene to sebi da daje. Znači da preokrene taj automatizam koji postoji kod njene natalne Venere i da u stvari ona krene sebi da poklanja. Da sebi krene da poklanja tu ljubav i da bude otvorena, jer vrlo verovatno ona nije otvorena da to primi duboko, zato što kod Venere, ako je problem sa njenom vibracijom, ovde ne vidimo u pitanju u kom znaku je i kući, ali svakako ako je problem sa vibracijom Venere, to znači da mi negdje imamo krivicu koju povezujemo sa time da ako neko nas voli ili ako neko nama nešto kupi ili želi nešto lepo da uradi za nas, znači ta krivica kreće da se aktivira, onda se osoba osjeća loše, ona se prirodno zatvara i njena srčana čakra se zatvara. I kod ljudi u stvari koji imaju problem sa Venerom, vrlo često je deo srčane čakre zatvoren i jednostavno oni su u nekom ovako stanju, znači onako čuvanja. I vrlo često će držati recimo ruku ovde u momentu kada komuniciraju sa nekim, prosto to je jedan od načina da se oni zaštite. Ali kad pričamo o Veneri, znači ti pokloni koje ćete vi sebi davati, to ne treba da bude sad neke materijalne prirode, ne mora to da uopšte ima veze sa novcem. To jednostavno može da bude, recimo ako je vama Venera u znaku riba, da biste vi aktivirali tu Veneru i da vi recimo naučite da masirate stopala. I da to vama bude nešto što vi dajete sebi, recimo svako večer pred odlaskom spavanje. Ili recimo ako je Venera u bliznacima, usavršite ono, tehnike manikira, znači to je sve što se tiče prstiju, noktiju, uopšte nege ruku. Ili čitajte knjige, ali zato što to vama, znači recimo prija i tada osjećate wow, ja nešto sebi dajem, na neki način se punim. Znači ovde je verovatno prema vašem pitanju da je Venera negde potpuno osiromašena i nju prvo morate da nahranite, ali sami da nahranite i onda negde će to dovesti prirodno do otvaranja da može da se primi energija drugih ljudi. Ili jednostavno, recimo ako je Venera u ribama, nađite filmove koji pričaju o ljubavnim odnosima onakvim kakve bi vi želeli da imate. Da onakvim kakve ste vi imali, pa možda nije loše da to malo otplačete i da to vidite i da kažete sebi pa ja više to ne želim. Ne želim više da moj život tako izgleda. Znači, kada radimo sa Venerom, da se naviknemo da prvo damo sebi, i onda od tog davanja sebi da se to negde preliva da damo drugim ljudima. Da bi aktivirali energiju planete, ona prvo mora znači, da bude napunjena, da bi nešto mogli u stvari kod nje da menjamo. Znači, rad na natalnoj planeti podrazumeva moram prvo da napunim njenu energiju sama, a za svakog od vas postoji način kako to da se uradi. Pokazat ću vam kasnije jednu vežbu vezanu za mesec koja takođe može da se primenjuje za Veneru i koja može da vam bude korisna. Ali kada radimo sa Venerom, pogotovo sada tokom februara i tokom marta kada su intenzivni tranziti, ja sam o tome pričala u videima Bye Bye My Love i Veneru Jarcu, znači tu da pričamo o Veneramu. Tako da ključno je ovog meseca za rad na Veneri da usporimo. Zato što je već tu Mars, već je tu Pluton, sve vrlo intenzivno, takođe i Merkur u Vodoliji. Trebalo bi gledati znači, bilo koje neprijatne situacije ili bilo šta što vam se dešava vezano za ljubavni život da se vama ne dopada, da shvatite da to u stvari tranzitna planeta izvlači iz vas. Znači, tranzit nikad ne donosi nešto što već u nama nema.
Ali mi se ponekad šokiramo i kažemo, kako se sad to meni desilo? Zašto se meni sad ta situacija dešava? Pa baš me to nervira. Ali to je negde duboko u nama i to je ta senka koja negde postoji i koju moramo da osvestimo, jer ako je ne osvestimo, ona privlači takve situacije, znači u cilju isceljenja i integrisanja. Takođe, kad se radi sa natalnom Venerom, jako je važno da obratite pažnju na senzacije u telu koje se pojavljuju kada vi imate kontakt sa nekim ko vam je važan, ko vam se dopada, sa kim ćete možda biti u nekom odnosu, sa kim imate neko prijateljstvo. Znači, one će za Veneru uvek biti ključne, zato što Venera mora da se poveže sa čulima. Znači, to ne ide preko glave, mora da ide preko čula. Ali, recimo, neko ko ima Veneru u blizancima, vrlo verovatno, u periodima kad se nešto intenzivno dešava, da će velika količina energije hteti da se oslobodi kroz ruke i zato da bi aktivirali tu Veneru koja, recimo, osiromašena, treba, znači, da radimo nešto što podrazumeva da pravimo nešto, da crtamo, da seckamo, da lepimo, da kreiramo nešto rukama, jer je tu energija koja mora da se i otpusti i da se s njom nešto radi, da se nešto novo generiše. Ali opet zavisnosti, znači, Venera u bliznacima jesu ruke i šake. Sa Venerom u nekom drugom znaku to bi bio neki drugi deo tela. Ono što je takođe bitno uvek se setiti, znači, koji god tranzit da recimo vaša natalna Venera prolazi, nijedan tranzit ne traje večno, međutim, opstaće priča koju neki tranzit doneo ako mi nju nismo integrisali. Vrlo često te neke priče koje su nama problematične mogu da se zaista vrate na moment kada smo imali Saturnov povratak. Znači, za većinu ljudi to je negde vreme kada oni nešto nisu rešili i što se kasnije prenosi na bilo koji tranzit, naročito recimo ako vi imate Veneru i Saturn u aspektu, onda će to svakako biti priča koja je pokazala šta bi trebalo da se u vašem životu menja i integriše tokom Saturnovog povratka. Tako da u principu ja kada analiziram natalnu kartu, ja ne gledam samo ono što je aktualno u smislu tranzita koji su sada vezani za promene koje se dešavaju, znači one koje možemo da vidimo gde se koja planeta nalazi u ovom trenutku, ili oni tranziti koji negde dolaze i koji su već vidljivi da će se desiti, uvek pričamo i o nevidljivim tranzitima. I ti nevidljivi tranziti u stvari imaju mnogo veći uticaj na vas nego oni koji se trenutno dešavaju, jer ti nevidljivi tranziti su lekcija koja sprečava da vidite dalje i da vi napravite promenu u svom životu. Tako da jedno je da se tranzit matematički završi, što je u krajnjem slučaju potpuno nebitno, a potpuno druga priča da vi njega zaista integrišete i da naučite to što treba. Kada pričamo o Veneri, znači telo će uvek da pokaže gde se nalazi neki disbalans i mnogi od vas kad imaju neke ljubavne probleme, imaju problem sa varanjem, boli ih srce, boli ih leđa, imaju glavobolju, teško dišu, znači postoji neki vid manifestacije da vam ta vaša natalna Venera govori, pa nisam u ravnoteži, nešto nije kako treba, moram više da brinem o sebi, moram više da osluškujem sebe. Ali telo je nepogrešivo tačno i to jednostavno ne može da se opovrgne. Ali hajde da uzmemo, znači, jedan primer. Ako vi prolazite sada kroz tranzite Saturna na vašu natalnu Veneru i mislim da je to neko prošle nedelje čak i postavio kao pitanje, pa ajde na to svakako sada da odgovorim, ali znači Venera i Saturn podrazumevaju u jednom određenom vremenskom periodu života, znači kada je taj tranzit, biće potrebno da postavim neki prioritet ili neki cilj vezano za moj ljubavni život, vezano za moju vezu. I tada osoba počinje da shvata, ok, znači ovo su neki moji ciljevi koje imam vezano za neki odnos ili kako želim da se osjećam, međutim, koja je realnost? Znači, Saturn će uvek pokazati realno stanje situacije i gde nešto treba da se menja, na čemu treba da se radi. Takođe, Saturn, iako je trenutno u ribama, on ipak i dalje kroz taj neki osjećaj gubitka smisla, nemam volje, nemam želje, nisam motivisana baš da radim na nekoj vezi, nisam motivisana da budem u nekom odnosu, ali svakako vam Saturn u aspektu sa Venerom tokom tranzita stavlja do znanja da nešto u vašem životu je vrlo bitno, a vi to niste ranije primećivali i niste smatrali da je to problem ili da je to neki izazov ili da na tome treba da se radi. Ali sada tranzit Saturna
kroz aspekt sa Venerom to jasno pokazuje, kao kroz neku situaciju da vi ne možete s nekim da se povežete, da ne možete da imate kvalitetan odnos. Ali pregrada, odnosno taj Saturn i barijera, ona je u vama, znači ona nema veze sa tranzitom. Tranzit samo pokazuje u ovom trenutku mogućnost da ja to vidim, da ja to integrišem, da to menjam, ali prava granica koja postoji na nivou vašeg energetskog polja i vaše energije. I takođe, sada kada nam je Saturn u ribama, ono što smo mi mislili da želimo, recimo, u ljubavnom životu, i da počnemo da shvatamo da nam u ljubavi važno nešto potpuno drugačije nego što smo mi mislili. Ali koji god da je prioritet u pitanju kad je neki ljubavni odnos, Saturn će da vam pokaže da li ste se vi posvetili tome ili ste vi konstantno odlagali ili prebacivali odgovornost na nekog drugog. Znači, obično su ljubavni problemi tokom Saturna vezani za nešto što mi nismo hteli da vidimo i nismo hteli sebi da priznamo i nismo hteli, pogotovo sa Saturnom u ribama, da se time bavimo. Jednostavno smatrali smo da to nije naša odgovornost i da jednostavno nemamo mi ništa sad što se toga tiče da bi tu mi konkretno radili. Ali uopšte, znači, bilo koji tranzit Saturna na vašim natalnim planetama, jedno od primarnih pravila je da treba redukovati aktivnosti. Znači, ako je Saturn konjunkcija Venera, naravno da onda osoba ako nije sigurna s kim bi želela da bude u vezi, ako je puno ljudi negde koje oko nje, ona treba da redukuje, znači, broj tih udvarača ili tih nekih potencijalnih partnera. Ili recimo ako je Saturn konjunkcija Merkur, tu će se tražiti da vi redukujete kontakte, da vi smanjite to koliko se vi družite, čujete, viđate sa ljudima. S nekim ljudima vjerojatno više nećete moći da se družite, niti da se viđate, niti da imate neki redovan odnos ili neku svakodnevnu komunikaciju. Upravo taj Merkur će biti ono što vas udaljava od onoga što je krucijalno za vas, a to bi bio taj Saturn. Znači, treba nešto konkretno ja da razumem, ja da shvatim u vezi sa svojim životom, jer Merkur jeste razumevanje. Ali recimo vi koji imate Saturn koji je u konjunkciji sa vašim natalnim Merkurom u ovom trenutku i recimo prolazite taj tranzit, znači ovdje će biti jako važno da se dnevne aktivnosti promene i da se vaša rutina menja, s tim što je ovdje povezano verovatno da pošto je Saturn u ribama i Merkur u ribama, da onda to priča da nemam dovoljno energije. Znači ja ni nemam dovoljno energije da se nekim stvarima bavim, morat ću svoju rutinu da promenim tako da mi ona odgovara, da me podržava, da ono što treba da završim i ono što je zaista važno, da imam energije za to. U principu, većina vas koje mi se javljaju, koji imaju natalno Saturn u ribama ili planetu u ribama, sada nekako prijavljuju da je velika količina umora i pogotovo kada Mars bude u ribama, neki od vas će shvatiti baš moram nešto u svom životu drastično da promenim kad je u pitanju moje energije, kad je u pitanju moje telo ili moj odnos prema životu. Ali primetila sam da u principu Saturn u ribama se i pojavljuje kao manifestacija da smo mi jako umorni u slučaju da ste na nekom pogrešnom životnom putu i da treba nešto drastično da menjate, on će se tada svakako manifestovati kao umor jer smo mi tada u otporu. Znači umor uvek nastaje tokom tranzita kad sam u otporu sa onim što bi trebalo u stvari konkretno da radim i kada se opirem nekim lekcijama. Jer u astrologiji kada imamo da neka osoba odlaže nešto što treba da uradi, to je vezano za strah, a strah nam je naravno Saturn. I Saturn, kroz taj strah, znači koji mi osjećamo, on dodatno negde nama signalizira da nešto mora da se menja. I onda ako mi to nismo spremni da promenimo, onda će vjerojatno Saturn još više da pritegne. U principu, sa Saturnom u ribama, većina ljudi tokom ovog tranzita osjeća veliku količinu nesigurnosti. Neko ko ima recimo tranzitno Saturn u prvoj kući osjeća da je nesiguran jednostavno po pitanju svog fizičkog tela, po pitanju toga kako život treba da mu izgleda, osjeća da ne idu stvari baš tako kako bi trebalo. Ljudi jako mnogo sumnjuju svoje sposobnosti i sumnjuju to koliko mogu da dostignu nešto i konstantno, znači, imaju taj osjećaj brige jer Saturn se manifestuje, znači, ili kao strah ili kao zabrinutost ili kao ta neka hladnoća i stegnutost i kao fizički bol ili neka prepreka. Znači ima puno manifestacija, sada pričam konkretno za Saturn u ribama. Saturn vas uvek uči kako da vi u stvari pokrenete tok svoje energije i da podignete svoju energiju.
Znači, to je negde ključ Saturna, da prevaziđem okolnosti koje me blokiraju. U svakom smislu. On nam uvek pokazuje kako, recimo, u trenutku neke bolesti, u trenutku kada mi padne raspoloženje, šta je do mene, kako ja mogu da prihvatim odgovornost za to, ne da krivim sebe, ali da uradim nešto što će da mi pomogne, da mi bude bolje u životu. Tako da ako ste vi tokom Saturnovih tranzita doživjeli neki gubitak, vrlo verovatno je moguće da se to desilo, to je da bi vi razvili neke zdrave navike u svom životu, da bi nešto konkretno promenili. Jer to je vaš Saturn, znači taj tranzit vama treba. Ako ga prolazite, on vama treba. I zaista nekada neke najgore situacije koje nam se dese, one su bile jedini način da bi mi nešto promenili. Tako da treba na taj način gledati. Na to pogotovo Saturn u ribama uvek priča o tome ovo se desilo, ali iza toga ima neka šira slika i razlog zašto sam morala to da prođem. Saturn nam sad svima pomaže da te neke spiritualne lekcije koje treba da naučimo, da mi njih živimo u materijalnom svetu. Ako smo ih samo živjeli na nivou neke duhovnosti koja je neopipljiva ili koja je više vezana za nešto što je mentalno, onda to predstavlja problem. Jer Saturn smatra da vrednost nečega je samo ako to mogu na svakodnevnom nivou da primenjujem i da mi to koristi. Znači, džabe mi neka spiritualnost ili neka tehnika koju ja radim, ako to nešto što ja ne mogu u svakom trenutku da primenim i ako to ne može meni da da rezultate. Ali hajde da vidimo, evo jedno zanimljivo pitanje je bilo, tokom tranzita Saturna pojavila mi se jedna karmička situacija sa određenom bliskom osobom. Da li to znači kada se tranzit završi, pošto sada planeta retrogradna, da će se i ta situacija završiti? Ili u svemu tome treba nešto da naučim? Pa ovako, znači kada se pojave karmičke situacije, one u stvari imaju za cilj da nam služe kao neka vrsta ogledala. I trebalo bi znači tu osobu sa kojom vi imate neki problem da razmislite koje to vi njene osobine smatrate neprijatnim, koje osobine te osobe smatrate iritirajućim, šta vas nervira kod te osobe, znači zašto je ta situacija s tom osobom karmička, a s nekom drugom osobom nije karmička. Te osobine koje prepoznajete kao iritirajuće i vi njih naravno imate, ja ih isto imam, sigurno. To su znači osobine koje se vama pojavljuju kroz tu osobu i koje su uvek, znači kada pričamo o karmi, nešto je previše intenzivno, nešto je vrlo onako vidljivo i neprijatno nam je i ne sviđa nam se, ali te osobine su nešto što se kod vas poriče. Jer naravno sa Saturnom mi nešto i negiramo, znači to je opet ista priča. I potpuno ok, ako sad ja ovo kad sam rekla da razmislite o tim nekim stvarima koje vas nerviraju kod te osobe, pa da to i vi imate, potpuno ok, ako ste se iznervirali, to je u stvari jako dobro. To znači da definitivno postoji nešto na čemu treba da se radi i uvek kada recimo slušate neki moj video pa vas nešto iznervira ili nešto vam ne odgovara, nešto vam prija, nešto nije vam baš to po volji, to je uvek pokazatelj da je baš to ono na čemu treba da se radi. I zato ste vi na to i nabasali i trebalo je to da čujete. Ali uvek ovde pričamo kada je karma u pitanju o nekom energetskom prepoznavanju. Znači vi u život dobijate da vam uđu ljudi koji negde energetski mogu da osvetle delove vas koje vi treba da iscelite. I kada to iscelite, onda stvarno možete sebi da čestitate, jer nećete morati više da prolazite kroz neke slične situacije ili vrlo verovatno čak da ste morali da prođete više puta kroz neke iste situacije. Ali bi trebalo znači, da pokušate da osetite koju to emociju ta osoba budi u vama. I možemo to sada zajedno da uradimo. Šta vi u stvari kroz buđenje te emocije, koja možda bila jako dugo uspavana, i bilo je potrebno da je nešto tako probudi, da bi ona izašla napolje, ali vi u stvari učite kroz tu osobu i odnos sa njom nešto što je jako važno, da bi vi bili cijeli. E sad, većina nas se opire da nauči to i zato mu se pojavljuju te karmičke situacije. I obično to ide kad su pomračenja, znači to ćemo sad imati svakako razne karmičke situacije po pitanju partnerskih odnosa i toga koliko smo asertivni i koliko imamo energije i koliko znamo šta hoćemo ili možda lupamo glavom u zid.
u nekom odnosu ili sami sa sobom, znači to je ono što ćemo imati svakako kao temu tokom pomračenja u martu i aprilu. Svake karmičke situacije ključ je da naučim da izrazim neku emociju na zdrav način. Znači to je smisao svega. Svaki tranzit koji vi prolazite i uopšte poenta karme, ovo sam ovako radila, hajde da to sada radim na neki drugačiji način, da bi to meni bilo korisno i da bi, ne samo da bi bilo korisno, već da bih ja osvestila šta je za mene najvažnije i kako da živim u skladu sa prirodom, u skladu sa svojom prirodom. Iako mnogi to još uvijek ne veruju, pogotovo vi koji ste novi na mom kanalu, ali sve u astrologiji, sve u vašoj natalnoj karti je za vaše najviše dobro. Stvarno je tako. I bilo koje iskustvo koje vi imate sada je upravo zato takvo i ta neka karmička situacija s nekom osobom se desila zato što je to nama svima potrebno i zato što smo to mi sami tražili. Znači, možda nismo to tražili svesno, ali to je naše nesvesno i naša podsvest, ona je to negde privukla. E sad, ja sam spominjala u prethodnim videima vezanim za ove odgovore na pitanja da možete da razgovarate sa planetom. I kad imamo problem sa Venerom, nije loše da malo porazgovaramo sa njom. Znači, to jeste jedna napredna tehnika. Ona može da se koristi, znači, za bilo koju planetu sa kojom vi imate problem. To je tehnika koja je odlična kada radimo na isceljivanju i natalnih i tranzitnih aspekata. Taj razgovor sa planetom se sprovodi tokom vođene meditacije i na mom kanalu ste imali ranije, znači u prethodnim godinama svakako su bili videi gde ste mogli da prođete baš konkretno taj razgovor sa Venerom, neki od vas se sećaju. E sad, kako se zaista priča sa planetom i na koji način mi možemo, znači, da povedemo taj razgovor, to je tema koja je previše opširna da bih to sad pričala u ovom videu, znači danas samo odgovaramo na pitanja. To možda da ostavimo za neki sledeći put, jer za komunikaciju sa natalnom planetom, u principu, pogotovo ako nemate puno iskustva, vrlo važno znači da neko bude sa vama, gotovo ako negde taj energetski nivo rada sa planetom nije nešto što je vama prirodno i poznato, tako da svašta može da se pokrene kada radimo sa natalnim planetama, pre svega Venera, znači ona priča o odnosu sa nekim, odnosno sa nečim, tako da je za većinu ljudi lakše da radi zaista sa nekim kada ima taj razgovor sa natalnom planetom ili da ga neko vodi nego da to radi sam. Svakako želim sada da vam dam neku ideju kako možete da počnete taj razgovor sa planetom i sami. Ono što možete samostalno da radite jeste da zamislite da vas ta neka određena planeta sluša. Umesto da pustite da ona vama priča, vi preokrenite stvari, znači to možete da radite za domaći zadatak, pogotovo sad kad su ovi intenzivni tranziti Venere, znači da vi u stvari zamislite tu vašu planetu, znači to možemo za bilo koju planetu da radimo, zamislimo da ona nas sluša, i vi jednostavno njoj pričate. Kao kad vam dođe najbolja drugarica ili komšinica, vi sad njoj ispričate to što vas muči. Jednostavno, znači, zamislite Veneru, ispričate taj neki problem, ispričate tu neku situaciju koja se desila i vidjet ćete da ova vežba ima trenutni olakšavajući efekat. Samo ako dobro zamislimo to svoju planetu. Znate da sad u februaru i martu, znači to su ti intenzivni tranziti sa Plutonom koji će praviti aspekte, znači i sa Suncem, Merkurom, Venerom, Marsom. Ono što je ključno negde sada kada prolazimo kroz ove Plutonove tranzite, naročito vi koji imate Sunce u Vodoliji ili koji imate Mesec u Vodoliji, znači možda nije loša ideja da bi radili sa ovom energijom, jer ovde je, znači, Pluton tek, jel, nulti stepen, on je u početku nečega što će se transformisati i menjati u vašem životu. Nije loše da nabavite neku biljku o kojoj ćete da brinete. To nije nešto što je tipično za vodolije, znači vodolije nisu baš da brinu o biljkama, to nije njima prirodna energija, ali svakako ovo može da bude jedna super vežba, gde se vi povezujete u stvari kroz tu biljku sa sobom, i da ćete vi morati više da budete sada i ovde. Ali kroz ovu vežbu učimo u stvari da postoje mnoge promene koje se dešavaju ispod zemlje. Znači, vi brinete o to nekoj svoj biljci, ali ključne promene se dešavaju tu gde je njen koren u toj zemlji, što nam je na neki način nevidljivo i što ne možemo u stvari da vidimo. I
Pluton jeste ta jedna nevidljiva sila. Znači, nešto se u mom životu menja. Neke stvari vidim da se menjaju. Jasno mi je da će se promeniti, ali sa Plutonom je uvek ključno šta će se promeniti i da li će to biti dobro za nas. Znači, da li će ta biljka, jel, da nastavi da živi. Zavisi od toga šta se dešava sa korenom i kako taj koren u stvari proživljava tu promenu koja treba da se desi. Naravno da ovu vežbu možete da radite i mentalno, znači da vi posadite neko seme u mislima i pomislite na neku situaciju gde je u stvari potrebno da vi rastete i gde je potrebno da se transformišete i gde je potrebno da vaš život pređe u nešto bolje, da se podigne na neki viši nivo, da bi vam u stvari bilo lepše na svakodnevnom nivou. Jer zaista Plutonov tranzit je naredni 20 godina, nećemo moći iz njega da se isključimo i mnogi su u stvari ovog meseca, u stvari već u januaru kada je Pluton prešao u Vodoliju, počeli da osjećaju nešto mora da se u njihovom životu promeni, ali većina ljudi dalje osjeća veliki otpor, naročito ako ste Vodolije. Ali vežba gde ćemo mi u stvari brinuti o nekoj biljci je u stvari vežba gde mi učimo o životnim ciklusima, gde učimo o promenama koje su sastavni deo života i ako imate problem sa Plutonom i Saturnom, to znači da ne prihvatam prirodne promene, ne prihvatam da u stvari sve ide i teče i sve neki ciklus, sve se stalno menja. Čak i kada to ne možemo golim okom da uočimo i treba se setiti da u stvari sve promene koje se dešavaju, zaista čak i sa Plutonom, one su za vaše najviše dobro. E sad, spomenula sam, znači, da postoji jedna super vežba i nju možete da koristite, znači, i da bi radili na svom natalnom mesecu, naročito vi koji imate mesec u Vodoliji i koji sada prolazi aspekte sa Plutonom, ali uopšte, znači, vi koji imate problem sa Venerom i Saturnom koji pravi sada tranzit na vašu natalnu Veneru. Tako da, ova vežba je super da bi otpuštali sve ono što nam ne treba. Kako se ova vežba radi? Znači, ja ću sada jednom da vam je pokažem i onda ću da objasnim. Ajde sada da vam objasnim. Znači, počinjemo vežbu tako što su nam ruke, znači tu gde nam počinju obrve. Znači, bilo kako ćete postaviti prste, sve jedno je, znači, kako vama bude odgovaralo. I kad postavimo, znači, prste na ovaj deo početka obrve, zamislimo sve ono što nas brine. Znači, vezano za tu Veneru, vezano za taj mesec. Sve one misli koje konstantno imamo, zamislimo, možemo da ponovimo, znači, nekoliko puta. Sve to što nas nervira, čujemo taj neki svoj unutrašnji glas, koji je onako prepun kritike. I zatim vučemo prste, spuštamo do početka ušiju. I sada u sebi kažemo, pa to stvarno istina, to stvarno tako. Spuštamo iza ušiju, znači vučemo energiju, sve vrijeme smo u kontaktu, znači ruka ima kontakt sa kožom. Spuštamo do grla. I sada ako je zaista to istina, ponovimo te riječi u sebi ili na glas. Osjetimo kako se moje telo osjeća kad to sebi kažem. Je mi to prijatno? Ako nije, promenim tu rečenicu. Dovedem je ovdje do srca. Tu novu rečenicu, tu novu afirmaciju. Udahnem je. Mogu da je ponovim još jednom. I zatim sve one misli, sve one rečenice koje nisu tačne za mene, sva uverenja, sva ta energija, sve emocije, odbacim kroz prste. Znači, idemo jednom još da probamo zajedno. Stavimo ruke kod obrva, setim se svega što me smeta, što me muče, što me pritiska, što mi odgovara. Pomeram ruke do ušiju. Zatim pitam sebe, to stvarno istina? Je stvarno sad tako? Dozvolim da čujem odgovor. Iza ušiju vučem energiju, puštam do grla. Obratim pažnju kako se ja sad osjećam kada govorim sebi to. Obratim pažnju na telo.
Ako mi se to ne sviđa, promenim tu rečenicu, spustim je do srca, tu promenjenu rečenicu ponovim nekoliko puta dok ne osetim da to je istina za mene, a sve ono što mi ne treba, sve ono što me koči, sve ono što me blokira, odbacim. I ovo možete da uradite, znači, neki 7-8 puta, vidjet ćete nekad, znači, taj jedan ciklus, kako energija teče, jer ovde svakako čistimo i meridijane i čistimo čakre. Ali svakako ova vežba, nekad, znači, možda ćete raditi da će vam trebati više vremena, nekad će vam trebati manje vremena, ali je svakako jako korisna i pogotovo kada vas jako opsedaju neke misli, recimo sada kada nam je Merkur u Vodoliji, takođe kada bude u Ribama, znači opet će imati intenzivne tranzite sa Neptunom i sa Saturnom, ili recimo vi koji imate Merkur koji trenutno ima tranzite sa Uranom, ovde jako može da vam pomogne zbog Urana koji je u Biku da idete negde u prirodu, da slušate zvuke prirode, znači možete naravno vi na računaru da pustite one zvuke prirode, ali ovde je bitno zbog Urana u Biku koji mora negde, znači da to zaista osetim, da uđem u tu energiju. Možete, znači, da osluškujete ptice, da odete negde, da šetate i da osluškujete ptice, da obratite pažnju na različite zvuke ptica. Recimo da idete negde pored nekog potoka, da osluškujete taj zvuk potoka. Znači, to je sve jako korisno ako imate izazovne tranzite sa Merkurom. Da odete negde u prirodu i da dozvolite da vam se pojavi, znači, ta neka životinja, da primetite neku pticu. Znači, to je takođe jedan od načina kako vi možete da se povežete sa svojim natalnim Merkurom koji je eventualno previše pod stresom. Jer ako imamo tranzite sa Uranom, znači nešto neobično može da se desi. Možda vi spazite neku lisicu, znači možda bude neka netipična situacija. Ali znači ako već nemate mogućnost, znači, da idete u prirodu, znači pustite te neke zvuke prirode, slušajte to. Sve ovo odmara Merkur, znači Merkur je sada zbog tranzita sa Plutonom, naravno, znači Merkur će imati tranzite i sa Marsom, sa Venerom, vrlo intenzivan period u toku februara i marta meseca, tako da će biti važno da naučite da odmarate svoj Merkur, da učite kako njemu prija da se kreće, jer vaš Merkur ima prirodni, svoj prirodni ritam, i da naučite da ga uzemljite kada su vrlo intenzivni tranziti, ali uzemljenje Merkura je obično kroz neki kreativan način i obično je tako što ćemo da stvorimo nešto jer smo eto dobili neku ideju i sada u stvari tu ideju treba da sprovedemo u delo. Jer u principu intenzivni tranziti Merkura traže da se nešto stvara, ali da bi to mogli da radimo moramo prvo, znači, da se uzemljimo i da tu električnu energiju sprovedemo u stvari kroz svoje energetsko telo i kroz čitav sistem čakri. Tako da za rad na Merkuru, naročito ako imate neki cilj koji treba da postignete, uvek korisna vizualizacija, imate u skopu membershipa vizualizaciju za novo ja koje može da vam pomogne u tome, ali svakako kad radimo na Merkuru, ključno je da osvestimo svoje misle. Ovo je sve za danas, nadam se da vam je bilo korisno. Deluje po vašim pitanjima da vas najviše zanima Saturn i da vas on najviše plaši. Nema svakako razloga, ali evo ja ću nastaviti da odgovaram na pitanja i nadam se da će vam to biti korisno. Želim vam veliki pozdrav i mi se uskoro čujemo i vidimo u nekom sledećem videu. Ćao!